Ništa, prvo da pozdravim sve prisutne, utisci mogu samo da budu sjajni. Prvo čestitao bih jednoj i drugoj ekipi danas na zalaganju. Moram da kažem da ekipa prvo za ekipu Brezana, da imaju jako dobar tim, da jednostavno možda samo trenutna neka kriza, jer imaju dobro sve pojačano, imaju individualne igrače. Moram da kažem da na neki način smo se mi malo i pribojavali ove utakmice, a smo verovali u sebe samim tim što smo izveli ovakav sastav, kako smo izveli, jako ofanzivan, nismo došli da se branimo, igrali smo u sredini terena sa Mićićem, Paločićem, Elegon, Trujićem, Albašićem, Babićem, znači Antićem, znači po boku jedno sa tri, jedna možda defanzivni igrač, to je samo pokazatelj da smo došli ovde da pokušamo da pobedimo, uspeli smo u tome, nije lako odigrati za 4 dana dve jako teške utakmice u Minsku, gde je bila teška utakmica posle 2 dana danas na stadionu Partizana, ali eto, moji igrači evo sad se slave, imaju pravo za to, jer su odigrali danas mušku utakmicu, bili bolji svih 90 minuta, mogla je utakmica da bude i ubedljivija, ali opet kaže, mogu je Partizan posle još koji pogodak, ne ulazi neku dobiju analizu, zaslužena pobjeda Vojvodine, ovako se igra za klub, ovako se bori, ovo su igrači. Na primjer, Malbašić i Trujić su igrali ovde u Partizanu i mislim da su imali dalje kvalitet za ovaj tim Partizana, ali eto, mi smo uzimali igrače koji odu iz nekih klubova, koji nisu imali obeštećenje. Sve su to igrači iz Srbije, iz naše lige, napravili smo jedan dobar atmosferu, jedan dobar kolektiv. Oni na svakoj utakmici daju svoj maksimum i to nam donosi rezultate. Apsolutno, sve ove rezultati koje smo do sad postigli su apsolutno zaslužni samo moji igrači, ja im čestitam i naravno želeo bih se zahvaliti našoj upravi kluba koja čini sve napore da jednostavno dobijemo ono što nam je obećano. Naš predsjednik, dolaskom i generalnog sponzora, gospodina Zbilića, njegove firme Južna Bačka i ostalih velikih sponzora, hvala svima njima, hvala nas našim navijačima koji su bili naš 12. igrač, apsolutno i ovaj pobedu isto poklanjamo i njima, i Novom Sadu, i svakom Novosađanu, i danas je lepo biti igrač Vojvodine i trener Vojvodine. Pa dobro, to je početak, mi ne letimo, jednostavno, mi samo u ovom trenutku smo u dobroj formi, bit će tu i uspona i padova, jer jednostavno mi ćemo sad za 6 dana odigrati 3 utakmice, znači četvrtak Minsk, danas Partizan, sreda Kruševac, pa onda opet nedelja Javor, pa Daza Alkmar, pa Čukarički i tako dalje, znači doći će sigurno tu zamora materijala, mi nemamo sada ko Partizan i Crna Zvezda po 20 i nešto igrača, znači imamo tu 18 igrača koje rotiramo, koje menjamo i jednostavno, apsolutno moji igrači ostavljaju na svakoj utakmici srce na terenu i to donosi rezultat, a mi smo na zemlji, jednostavno trudit ćemo se iz utakmice u utakmicu da nastavimo ovako, da igramo sve bolje i bolje, da beležimo dobre rezultate. Pa dobro, oni su krenuli sa 2 špica, nismo se mi povukli, teško igrati za 4 dana 2 ovako teške utakmice. Samim tim, ja sam znao da će u jednom trenutku Partizan, je kvalitetan jako tim, ima i sjajne igrače, individualno mnogo dobre i jednostavno oni su nas naterali tih 15 minuta, ne da što smo mi hteli, nego što smo jednostavno morali, jer su oni igrali tih 15 minuta jako dobro. Posle primnog gola, opet kažem, nismo menjali formaciju, nastavili smo dalje, Trifunović je jednom imao 100% šansu da je predivio gol, da je promašio prazan gol, još jednom izašao na jedan, nije uspeo i posle toga postigao pogoda, kažem, mogli da bude ubedljivije za nas, zaslužena naša pobjeda i čestamo im igračima. Dobro večer svima prisutnima. Prvo čestitam Vojvodini na zasluženoj pobedi. Bili su bolji ovaj protivnik večeras, to nema nikakve dileme. Zahvaljujem se ovoj publici na jednom super ambijentu na našem stadionu. Zaista je jedan dobar ambijent za Partizan. Veoma sam razočaran što im nismo to vratili ni kvalitetom igre, a ni odnosom, nažalost, neki igrači. Bilo je tu dobrih momenata, energije, pogotovo u prvom poluvremenu, međutim, nedostajala je završnica, realizacija, odlučnost i tako dalje. Vojvodina praktično s prva 2 udarca dala 2 gola i onda je mnogo teško, to je ipak Vojvodina, dobar protivnik i oni su te svoje šanse besprekorno iskoristili. Posle toga je utakmica ušla u jednu fazu koja nije ozbiljan fudbal, ajde tako da kažem. I mi smo mnogo rizikovali, igrali smo bez, praktično sa 5, 6, ne znam, 7 ofanzivnih igrača. Dali smo taj jedan gol, mogli smo i da primimo, mogli smo i da damo još golova, tako da eventualno možda mogo ta jedna situacija tamo, da li bio jedan esterac ili nije nešto da promeni, jer to je bilo pri rezultatu 2-1, ali nisam dobro video, bio sam daleko zaista da bi odavde dao neki ozbiljniji komentar na tu temu. Tako da nije dobar moment za nas, to nema nikakve dileme, imamo dosta problema različitih vrsta, ali tu smo da probamo da ih rešavamo i učinit ćemo, sve vremena nemamo, to smo znali pre 3 dana ili 2 dana da vremena nemamo, ali ćemo probati u hodu da neke stvari, koliko je to moguće, popravimo. I ono što je, hajde da kažem, jedina, ako išta je, može biti dobro u ovakvom porazu, koji je težak poraz za Partizan, ako ima nešto dobro, to je da su neki igrači pokazali
meni neke stvari koje, naravno, treba se vide u prijateljskim, neutakmičarskim i ovakvim derbi utakmicama, i u smislu kvaliteta, i u smislu odnosa prema dresu, što je još važnije. Tako da nama ne ostaje ništa drugo nego da odaberemo grupu momaka koja, nezavisno za sve ostale faktore, visine ugovora, statuse i sve ostalo, osjeća klub i hoće da povuče maksimalno sad, jer je takav moment za Partizan. Eto, toliko. Prvo zato što je imao žuti karton, a bilo je već jedno dva starta tu ispred klupe, nisam želeo da ga izgubim za naredne utakmice, to je jedan razlog, a drugi istovremeno, oba razloga su podjednako važna, drugi što smo hteli da igramo još ofanzivnije, znači da uzmemo sav rizik u igri i da igramo sa velikim brojem napadača, praktično bez jednog zadnjeg veznog pravog, jer Bršanac u kreaciji igre ima bolju karakteristiku u odnosu na Everton, a Everton defanzivno neuporedivo bolju karakteristiku. Mi smo gubili smo 2-0 u tom trenutku i mi smo uzeli rizik da idemo da napadnemo, to je razlog. Inače, on je jedan od igrača čiji odnos apsolutno nije sporan, naprotiv, i ljubimac je publike zasluženo, i kažem, dva razloga, jedan da ne dobije eventualno drugi žuti, jer je već bio tu negde blizu toga, a drugi je da uzmemo rizik u igri i da igramo do kraja ofanzivno sa puno rizika u igri. Ne bi ja nikog sad razapinjao nešto na stup srama, ali po nekom daljem učinku u timu, tako da kažem, će to biti jasno svima. Ne znam, ja nemam prava, zaista, ja želim da budem vrlo korektan i kolegijalan i da kažem da uvažavam sve što su svi moji prethodnici tu radili. Ne znam, neobično da imamo dosta tih igrača koji se vataju za lože i praktično jedva izdržavaju utakmicu. To je vidljivo i to može biti veliki problem, ali ja mislim da je to više pitanje mentaliteta nego toga, jer jednostavno i kroz utakmice može da se dođe do nekog ritma i do neke forme. Govorili ste da u tom selektiranju daljeg tima neće biti popusta za igrače bez obzira na njihovu, recimo, visinu ugovora. Da. Jeste li sigurni da će uprava udovoljiti vašem zahtevu? Pa nije to moj zahtev, kako bih rekao, to je moj posao. Neće biti, ajde da se drugačije formuliše, pitanje nametanja sa njihove strane? Nema šanse. To nikad nije bilo šanse, pa neće ni sad.